Bivša zadrugarka i diva platforme OnlyFans, Denise Dane, progovorila je pred kamerama o svim aktuelnostima iz realitija zadruga, ali i o odnosu sa pojedinim takmičarima koji su ostali s njima misterija. Odmah se dotakla i očuha koji je se odrekao. To je teška priča, moja majka je liberalna, to je bilo lepo, podržavala me i u erotskom odnosu. Desi se strast, ona to razume, ali moj očuh, pošto je meni otac umro, očuh je baš konzervativan. Čak mi je zabranio da ga pomenem, da samo kažem da nemam komentar, jer mu ljudi govore loše stvari o meni. I pre mu je smetalo, ali je ovaj odnos u kupatilu baš ga je povredio. Mi imamo taj neki specifičan odnos, on se baš strašno ponaša prema ženama, mene je vređao, tako da je to sve nekako bila strast iz mržnje, a meni je ta strast donela mnogo novca. Govori Denise i dodaje, čuli smo se, pisao mi, mislim da je to bilo juče, bio je sa jednom drugaricom i hteo je neku akciju, mislim da nije bio trezan, da je bio pod opijatima, slao mi je dosta poruka, ja sam samo to bacila u ristik mood, meni ne treba da ulazim u te priče opijati, treba da budem trezna za karijeru.